Finale Kupa Srbije zakazano je za 26. februar. Mesto odigravanja finala, ali i finalisti, potpuno isti kao i pre tri godine. U ženskoj konkurenciji za trofej će se boriti dve ekipe koje se često susreću u velikim završnicama, odbojkaški klub Jedinstvo i ženski odbojkaški klub UB. Statistički gledano, stvari stoje ovako. Nažalost, imamo jedan samo osvojen kup 2017. godine, a poslednje finale smo upravo izgubili od ekipe UB-a rezultatom 3-2. 1-0 za UB, ali stvarno ne volim da razmišljam o prošlosti. Svaka utakmica je posebna za sebe i nova i nekako se ja lično ne osvrćem na 2020. Ali mi samo da se osvrnemo na podatak da je UB do sada kup osvojio dva puta, a treneri ova dva kluba se već dugo i reklo bi se dobro poznaju. Godinama unazad eto igramo te završnice i Marijana sa svojim timom, a eto i mi Jedinstvo. Tako da 10 godina smo na ovoj bini superligaškoj, ovoj našoj pozornici i radimo u ženskoj odbojci. Pa poznajemo se odlično, zaista i uvek smo lepo sarađivali dok je i on radio u reprezentaciji ovako klubski, tako da puno utakmica iza nas, odlično se poznaje. Da li to onda znači da možete da čitate misli jedno drugom? Pa ne znam, ali pokušavamo, verovatno jedno i drugo pokušavamo. Generalno rezultat donosi kvalitet tima. Taktika je jedno. Da li je nekada prevagnula ta ženska taktika možda? Vrlo moguće da je prevagnula. Pa nema tu ženske taktike, nema tu možda samo majine taktike, ali nije to ženska taktika. Drago mi je da mi igramo finale jedno protiv drugog. I taj segment ovog finala jeste ponavljanje istorije, a igračice bi volele i da se rezultatski gledano istorija ponovi. Ja imam tu srcu, imam tu vatru i želju i volela bi stvarno da se istorija ponovi još jednom, da vratimo taj trofej gde je pripada. To bi značilo da kup osvaja UB. Međutim, Jedinstvo želi da ispiše nove stranice od odbojkaške istorije. Mi od septembra meseca samo vičemo jedna reč, tri slova, to je kup, tako da kup mora da se osvoji i da se odnese trofej u Staru Pazu. Tako kaže kapitenka Jedinstva, a kapitenka UB-a, koja će ovo biti možda čak i 19. finale Kupa Srbije, ima svoje razloge za istu želju. Ja bih volela da je ovaj klub osvoji, zato sam i ovde i volela bi negde da se možda i oprostim sa tim svim pekarima, tako da za mene stvarno mnogo znači ovaj kup. UB jednako iskustvo, Jedinstvo jednako mladost. I uvek se nekako tako rasporede snage u finalu. A šta pobeđuje? Ja mislim da je tu najveći faktor sreće. Znači, svi smo mi uigrani, svi mi treniramo svaki dan, svi mi radimo skoro sve isto, isti sistem odbojke, istu teretanu. Znači, ja mislim da je presudna sreća i hrabrost. Svaka strana ima svoje očekivanja, ali u jednom se slažu. Ovo finale će pre svega pružiti dobru odbojku. Sigurno je da će interesantna biti odbojka, da će biti puno dugih poena i naravno da se nadamo pobedi. Mislim, bit će sigurno dobra utakmica, nijanse će da odlučuju. Ne bi da budem preambiciozan, ali očekujem stvarno jednu tešku utakmicu. Neizvesnu utakmicu, ponavljam još jednom, mislim da su šanse 50-50%. Ja se nadam i verujem da možemo očekujemo pre svega jednu kvalitetnu odbojku i to je ono što bi i Žoku bi ja lično voljeli da vidimo punu salu, da vidimo jedan pravi spektakl. Naravno, pobedniku će odlučiti onaj koji tog dana bude najbolji i ko bude zaslužio. Podrška publike u ovakvim utakmicama znači svima koji su na terenu, tako da ste pozvani. Pre svega bih pozvala sve navijače da dođu da nas podrže i nadam se da će atmosfera biti što bolja i mogu da obećam da ćemo pružiti jako dobar meč za publiku. Pozivam publiku da se pojavi u što većem broju u našoj hali. Igrali smo uvek zanimljivu odbojku i smatram da i publika koja je dolazila da nas gleda imala je u čemu da uživa. Pozivam ovim putem sve navijače da dođu u što većem broju. A zašto publika da dođe? Da bi videla kako Jedinstvo diže trofej. Bez obzira na samouverenost, ovakva jedna utakmica se igra širom zatvorenih očiju, jer kao što rekoše, sreća, hrabrost, disciplina, ko je na koju nogu ustao, kome su se zvezde poklopile, sve se to skupi i odluči o pobedi ili porazu. A mi smo hteli ekipe da pripremimo upravo za to, da igraju širom zatvorenih očiju. Da staviš ovo, izvoli. Hvala. I da probaš tri puta da pogodiš servis. Ali ovo malo visi.
Nemoj ko da se smejao. Spremna. Da vidimo taj servis širom zatvorenih očiju. Idemo, 1-0. Evo navija ekipa. Tri puta pucaš servis. Da. 1-1, ajmo dalje. Ajde, iskoka. Iskoka. Jel prazno nam je? Bravo! Jel ova odlučujuća? Izvini! Jel dobro? Kako je to bilo? Širom otvorenih očiju, zanimljivo. Bravo! Dakle, tri pazova, tri up. Šta ćemo sad? Nek pobedi najbolje. Idemo širom zatvorenih očiju. Finale Kupa Srbije igraće se 26. februara u sportskoj hali UB. I tada ćemo saznati ko je ovogodišnji pobednik Kupa Srbije.